Hello ljudi. Koliko ste puta ostajali u nekim odnosima iako ste znali da taj odnos nema budućnost? Koliko ste se puta plašili da odete od nekog zato što se osjećate usamljeno i koliko puta ste zamenili ljubav za naviku i ostali negde samo zato što ste navikli na tu osobu, na tu rutinu i na ceo taj život? Ako ste se pronašli u ovom uvodu, ostanite da gledate video zato što danas pričamo o temi ljubav ili navika i zašto ostajemo u odnosima u kojima nam više nije lepo. Naravno, pre svega toga, možete me zapratiti na Instagramu i na TikToku ako želite da vidite još ovakvog sadržaja. Hvala vam svima još jednom što gledate i možemo da pređemo na video. Koliko puta ste čuli, ma bolje mi i ovo nego da ostanem sama ili sam, i prvi od razloga ćemo navesti strah od samoće. Kao i osnovni razlog zapravo. Došli smo do toga gde se ljudi jako puno plaše samoće, misle da nikad neće moći da nađu nekog odgovarajućeg partnera i ostaju tu gde su nesrećni jer im je to bar poznato. Strah ih je da se upuste u nepoznato, da ne izgube i to malo što imaju i ljudi su počeli generalno da se zadovoljavaju malim stvarima samo da ne bi ostali sami. Biramo poznato zlo jer nam je nepoznato mnogo teže da prihvatimo i mnogo teže da se naviknemo. Sledeći razlog može da bude emocionalna zavisnost, to jest trauma bonding. To vam je zapravo kad imate konstantne svađe, konstantne sukobe, toksične odnose, ali kao kad se pomirite, onda bude lepo. Zamenite ljubav za taj osjećaj kada nakon svađe prestane da vas boli. Jednostavno u organizmu vam se desi zavisnost od tog osjećaja, od tog adrenalina koji se dešava dok se vi svađate, dok se raspravljate, mozak se navikne na oscilacije i prosto uopšte ne zna da odreaguje na nežnu i normalnu ljubav, nego reaguje apsolutno na te toksične stvari. I tu se vezujete za partnera jer nakon svađe vam uvek bude lepo, uvek bude dobro i uvek je najlepše na svetu i sad se promenio. Sledeća stvar je rutina i udobnost. Šta ću ja sad da radim, imamo iste prijatelje, živimo u istom stanu, naši se vole, porodice su nam vezane. Znači mozak se čak brže navikne na rutinu iako je ona prazna nego na nešto novo. I znam da je to jako teško, pogotovo kada ste dugo u braku, dugo u vezama, počinjete da delite i prijatelje i porodice vam se voli, vi se volite sa njegovom ili njenom porodicom i suprotno. I to je jako teško, u stvari, kad je to razlog, jako je teško otići iz odnosa, ali verujte mi da vas negde tamo čekaju novi prijatelji, neka nova porodica, novi ljudi i na kraju krajeva raskid sa tom osobom ne znači nužno da prestanete da se družite sa svim tim ljudima, da prestanete da komunicirate s njegovom porodicom, pogotovo ako imate decu i pretpostavljam da će to u početku biti jako teško jer nesvesno ćete terati ljude da biraju strane, ali posle nekog vremena bi to sve trebalo da se slegne, pogotovo ako usput radite na sebi i da sve to dođe negde na svoje. I verujte mi, bolje je napraviti neke nove rutine, srediti neki mali novi stan ako ste u mogućnosti, nego da ostanete negde gde vam je lepo, raskošno i sve ostalo, a da ste u duši nesrećni, jer džabe svi ti prijatelji kad vi na kraju dana kad legnete sa tom osobom ne osjećate apsolutno ništa. Sledeća stvar su nam spoljašnji faktori, tačnije deca, finansije, porodica i šta će ljudi reći. Kod nas na Balkanu je najzastupljeniji taj razlog zašto ljudi ostaju u brakovima ili nesrećnim vezama i teše se tim navikama i starim uspomenama, zato što naravno najbitnije šta će selo reći i ako se razvedeš ti si loša majka ili ti si loš otac, šta si uradio, dobro možda ćete da se pomirite, ima tu raznih nekih stvari. Ja kao dete razvedenih roditelja mogu da vam kažem da je razvod, što se mene lično tiče, bio najbolja stvar koju su moji roditelji mogli da urade za nas, zato što su nas poštedili te toksične okoline, tuča, svađa, ne daj Bože, znači i svega ostalog što dolazi sa brakom u kome je dvoje ljudi nezadovoljno. Ja po njima znam da jeste brak jedna vrsta smrti i da partneri mnogo pate, da je to mnogo teško da se odvajaš od jednog dela svog života, ali mogu da vam kažem da za svakog posle tog razvoda sigurno postoji neka sreća i pretpostavljam, ne znam, ali pretpostavljam da treba mnogo snage da se skupi, da je to jedna ozbiljna stvar, pogotovo kada su uključena deca, ali verujte mi da će deca izrasti u stvari u normalnije i zrelije osobe i osobe koje su manje istraumirane ako se roditelji razvedu i ako ne moraju stalno prisustvuju svađama i ostalim stvarima.
A to šta će selo reći ili šta će ljudi reći, od toga se ne živi. I svi ti ljudi koji će nešto reći, svi oni imaju svoje greške i za koje mi ne znamo jer ih dobro kriju, ali ako ostajete zbog nekog drugog u odnosu, odavno ste ostavili sebe negde u prošlosti, negde usamljenog i vi zapravo u dubini duše jako patite. Tako da treba razbiti tu predrasudu da treba ostajati u brakovima zbog dece. Ja se slažem da se treba potruditi maksimalno da brak opstane, nije to mala stvar. Ti si se zavetovao pred Bogom i pred samim sobom da ćeš sa nekim da deliš sve, ali jednostavno posle nekog vremena ljudi shvate da ne ide i bolje je pustiti nego se crpiti i mučiti u nekom odnosu koji prosto više nema smisla, gde nema više ni ljubavi, ni strasti, ni ničega, bukvalno samo ostajem radi nečeg trećeg. Tako da, eto, to su neki od razloga, naravno pretpostavljamo da ih ima još, a da, htela sam da pomenem i finansije, a pošto je to isto jedan od razloga, mnoge žene se plaše da odu zbog te finansijske nesigurnosti i to je totalno razumno i to je totalno u redu, ali kada osetite da hoćete da odete, da vas muči finansijska situacija, nikada nije kasno da počnete da radite nešto, da radite neki hobi koji volite, jer iz hobija takođe može da nastane neki lep posao od koga jedna samohrana majka može da živi, naravno uz sve ostale sudske procese, alimentacije i ostalo, ajde, nećemo time da se bavimo, ali svi smo mi sposobni, bitno da imamo 2 ruke i ovo malo mozga u glavi da znamo kako da napravimo dinar za sebe i kako da se obezbedimo. I ja sam uvek za i uvek mlađim drugaricama, moja sestri ili tako mlađim nekim devojkama pričam, radite, morate da radite, morate da imate svoj dinar, baš zato što je vreme toga, muž me finansira i ne mogu da odem od njega iako me tuče jer me finansira, prošlo. I to treba da ostane u prošlosti, u nekom drugom veku. Došlo je vreme gde se i žene pitaju, gde i žene rade, gde i žene zarađuju, gde su i žene uspešne i to tako treba da bude i ne treba da ostajemo u odnosima gde nas neko maltretira, ovo važi isto i za muškarce, zarad finansijske sigurnosti ili zarad toga šta će selo reći. I došli smo do kraja ovog videa. Jedino što mogu da vam kažem je ako se pitate da li je ljubav ili navika, navika je sigurno. Takođe, i ako se pitate da li da izaberem ovog s kim sam sad ili ovog drugog što mi se mnogo više sviđa, uvek izaberite drugog, zato što da je taj prvi bio dobar, drugi ne bi ni došao. Tako da, eto, ostajemo jer se plašimo gubitka, plašimo se da poželimo sebi sreću, plašimo se da se upustimo u nešto mnogo lepše, ali verujte mi, što duže ste u tom odnosu, sve više prolongirate svoju sreću, tako da želim vam svima da pronađete svoju sreću i svoj mir, da sami sa sobom budete dobro, da ostavite te toksične odnose iza sebe i da jednostavno krenete na svoj put prema napretku i prema boljem sutra, a deca, ljudi, porodice i svi ostali će na kraju dana imati svoje živote, bitno je da vi sami sa sobom uveče legnete u krevet i budete zadovoljni. Nadam se da vam se video svideo, lajkujte ako jeste, pišite u komentarima šta vi mislite, subscribeujte se ako želite, a mi se vidimo u nekom sledećem videu. Bye ljudi!